Na ovom mestu decenijama unazad nalazio se most koji je spajao levu i desnu obalu Zapadne Morave i bio od vitalnog značaja za preko 20.000 stanovnika obe strane reke. U junu pobesnela Morava srušila je most do temelja i samo pukom srećom niko tog jutra nije izgubio život. Lokalna samouprava grada Čačka i vlada Republike Srbije odreagovali su na ovaj veliki problem gradnjom novog mosta koji je premostio reku u rekordnom vremenu. I dok smo u Srbiji navikli na kašnjenje, ova saobraćajnica završena je čak 3,5 meseca pre zadatog roka. Ovo je jedini most u Srbiji koji je završen 4 meseca pre roka. Svaka im čast. Oni su trebali da završu u martu sledećeg godine, završili su sad. Mi treba da uranimo ove ljude. I o svom trošu su rekonstruisali tamo mali most, koji nije bio uopšte predviđen projektom, jer kad je ovo rađeno, kad smo ugovarali, nismo znali da će trebati da se radi mali most, to niko nije ne očekio. A i oni urađen baš urađenje. A kažem, uradili su ljudi, to nisu naplatili. Uradili su o svom ima jedan problem. Prošle godine u novembru je meni sopstvena Čačak obratila u ovo vreme i mi smo odmah dodali 500 miliona za rekonstrukciju starog mosta. Takav je bio dogovor. E, onda su oni krenuli sa pripremnim radovima i onda diglo se bile poplove, sruši se i onda smo dodali još 724 miliona, 224 stigli do 724 da se uradi potpuno novost. Ali da se krpio stari ne bi bio ovakav upravo. Ne bi bilo. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović naglasio je da ovaj most koji će spajati nekoliko sela nosit će i deo infrastrukture u sebi kao što su gasne instalacije, optički i elektrovodovi koji su bili pokidani urušavanjem. Znate kako, 17. juna kada se urušio ovaj most, postojeći most, odnosno stari most, skoro 40 godina star, za ovom malom... To jutro pamtimo svi. To jutro pamtimo svi. Ministar Vesić je odmah došao na lice mesta i naravno njegovi saradnici i ja sa njima. I videli smo i napravili koncepciju jer smo mi već u novembru mesecu prošle godine zahtevali od ministarstva sredstva za rekonstrukciju onog postojećeg mosta, dobili sredstva već krajem godine i raspisali javnu nabavku za rekonstrukciju. U međuvremenu ljudi su postavili ovde i svoju opremu, krenuli da postavljaju i mašine i da krenu u rekonstrukciju. Nažalost, desila se ta nepogoda, velika vremenska nepogoda i 17. juna se urušio most odmah. Dodatna sredstva i projektovanje, ne sada rekonstrukcija, već projektovanje novog mosta, 103 metara dužine preko Zapadne Morave. Ono što je za nas veoma važno, 60 tona nosivosti, potpuno stabilan saobraćaj u dve kolovozne trake, trotoar, javna rasveta, dakle potpuno bezbedan, širina 28 metara stubova, što je veoma bitno i neće više dolaziti onih zagušenja drveća i svog nanosa koje veoma plahovita Morava, Zapadna Morava u ovom toku donosi. Koje sve instalacije od optike do gasovoda i zaista sve čestitke radnicima. 4 meseca pre roka, rok je bio mart 2024. godine, kraj marta, evo, pre roka, danonoćno su radili, su i mi, a i ministarstvo insistiralo na tome da se što pre završi. Brza reakcija države i lokalne samouprave iznenadila je meštane koji kažu da nisu očekivali da će obećanja data letos biti ispunjena do zime. Ovo će pamtiti generacije iza nas i naši unuci, pravunuci, ko zna, dokad urađene kvalitetno, brzo, da je to stvarno misa, ona imenica bila pre 4-5 meseci posle kad je pao. To neće za godinu i po dana, nema ništa, ovo nisu ljudi od reči, šta pričaju, jedno drugo rade, međutim svaka čast. Svaka čast Vučiću. I naše Vučiću. Svaka čast Vučiću, pa nego šta, pa jeste imali bolje? Normalno. Pa jeste imali bolje? Možda da nađete bolje? Ne možete, nikad. O ja, pa neka ja ima da tražim, ja ne tražim. A prvi preko mosta prešao je gradonačelnik Čačka, kome je na trenutak lični vozač bio ministar Vesić. Da se ja pitam, ne bi prešao, ali vi pređeste. Evo, prešao, pa red je, pošteno je da Milun i ja prvi pređemo, ako su se bavili ovim mostom 4 meseca, red je da ga mi prvi probamo, tako, to je pošteno. A i gradonačelnik je imao priliku da ga vozi ministar. Jeste, to nije loša stvar, ali da vam kažem, vozi od mene i ja njega, mi smo generacije, nije to kod nas, je to odavno. Ali mnogo smo zadovoljni, vidite kako je dobro ispoređeno i mali most sa strane i sada konačno ljudi mogu lepo da koriste most i konačno je rešen veliki problem na zadovoljstvo svih. Inače, dužina ovog mosta je 103 metra, širina kolovoza 6 metara, imaće pešačku stazu i bit će osvetljen. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Dragana Ćendić, AMP Produkcija.